Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz analitičke geometrije u prostoru. Potrebno je da nađemo jednačinu ravni alfa koja sadrži jednu tačku i paralelna je sa neke dve prave. Dakle, možemo da nacrtamo informativno neku skicu koja i ne mora da odgovara stvarnosti, ali otprilike da imamo uviđaj. Dakle, imamo neku ravan alfu čiju jednačinu je potrebno da pronađemo. U toj ravni imamo neku tačku P0 sa svojim koordinatama 0, 2, minus 4, imamo neke prave koje su paralelne sa njom, recimo jedna prava može da ide ovako, druga prava može da ide ovako, sad sve jedno je, recimo ovde je prava P1, ovde je prava P2. E sad, mi da bismo našli jednačinu ove ravni, pored toga što imamo jednu tačku koja pripada toj ravni, potrebno je i da nađemo vektor normale na tu ravan, znači vektor n alfa. Sad, kako možemo da nađemo taj vektor? Mi sada kada pogledamo ove dve prave P1 i P2, svaka od tih pravih ima svoj vektor pravca. Znači, imamo ovu prvu pravu P1, ona je ovde x plus 7 pa kroz 1, da je jednako minus y minus 5 kroz 2, da je jednako z kroz 3. Znači, pravac te prave, odnosno vektor te prave će biti jednak, gledate ove donje prave, znači 1, dvojka, ali zato što ovde imate minus ispred, priključite ga dvojci pa će to biti minus 2 i ovde imamo 3. To je vektor prave P1, najmo da nađemo vektor prave P2 na isti način, znači ovde bukvalno možemo da stavimo da ovo kroz 1, ovo kroz 1 i ovo kroz 1, imat ćemo koordinate 1, 1, 1, s tim da zbog ovog minusa mi možemo da stavimo da je tu koordinata ova druga minus 1. E sad imamo ovako tu dve prave i dobili smo njihove vektore pravca. Ovo je recimo vektor P1 pravca te prave, ovo je neki drugi vektor P2 pravca ove druge prave. E sad, ako mi nađemo vektorski proizvod ova dva vektora, mi ćemo kao rezultat dobiti vektor koji je normalan na oba ta vektora. I ne samo što će biti normalan na oba ta vektora, odnosno na obe te prave, nego će biti normalan i na ovu ravan. Tako da će on bukvalno biti vektor normale na ovu ravan n alfa. Znači, ako hoću dobijem n alfa, potrebno je da nađem vektorski proizvod vektora P1 i P2. To je dalje jednako i j, k, i ubacujemo ove vektore 1, minus 2, 3, 1, minus 1, 1, dakle, bit će i 1, 1, j, minus 2, minus 1, i to je dalje jednako, minus 2 puta 1 puta i, to je minus 2 i, onda ćemo imati plus 3 j i minus k, zatim ćemo imati plus 2 k, plus 3i i minus j. To je sada dalje jednako, dakle ovde imamo minus 2i i plus 3i, to je i, onda imamo 3j minus j, to je plus 2j, imamo 2k minus k, to je plus k, i dobijamo dakle da ovaj naš vektor normale ima koordinate 1, 2, 1, jer je pored i koeficijent 1, i onda uzmemo i ubacimo to u opštu jednačinu za nalaženje ravni, dakle a puta x minus x 0 plus b puta y minus y 0 plus c puta c minus c 0 da je jednako nuli. Ovde ćemo ubacivati dakle ove tačke umesto a, b, c, a tačku koja pripada ravni 0, 2, minus 4 ćemo ubacivati umesto x 0, y 0, c 0. Imaćemo da naša ravan, dakle, ima jednačinu 1 puta x minus 0 plus 2 puta y minus 2 i plus 1 puta c plus 4 da je jednako nuli, odnosno ravan alfa će imati
jednačinu 1 puta x je x, 1 puta 0 je 0, to ne pišemo, plus 2 puta y je 2y, 2 puta minus 2 je minus 4, plus 1 puta c je c, plus 1 puta 4 je 4, da je jednako 0, i formula za ravan alfa je x plus 2y plus c, ovdje imamo minus 4 plus 4, to će se poništi da je jednako 0, i ovim smo dobili jednačinu naše ravni. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!